Tamara Stanojlović, Aleksandra Đurović. Oni će večeras pričati o nekim zanimljivostima koje interesuju naše Bošnjake. Tamara će nam pričati o Facebooku, Aleksandra Đurović će nam pričati o muzici, a Luka će nam pričati o filmovima i glumima. Tamara Stanojlović, pitanje šta je Facebook? Pa Facebook je zapravo društvena mreža na kojoj svaki od nas ima nalog i tu možemo da komuniciramo jedni sa drugima, odnosno da časkamo, a ponekad je jako štetna jer sada u ovom vremenu ljudi prave razne profile koji mogu biti lažni i tako dolazi do nezgoda i tako. A dobro, Tamara, da pitam, da li ti imaš nalog na Facebooku i da li ostaviš tamo lične podatke? Pa ne, postoje opcije na Facebooku u kojima možete da zaključate ne morate da otkrivate vaše lične podatke, da ostali ne bi znali, tako da preporučujem svima da sakriju te podatke svoje. Dobro, hvala ti, Tamara. Aleksandra, ti čega se baviš? Tvoja si partnera u školu ili ne? Da,